prilikom vidjeti da će biti malo bolje okolnosti, ali u svakom slučaju mnogo hvala. A u Beogradu se ovih dana održava 12. Međunarodna studentska nedelja. Ekipa emisije 150 minuta obišla je radionice, razgovarala sa učesnicima koji sa puno entuzijazma gledaju na naredne dane, tokom kojih će imati prilike da se upoznaju sa Beogradom, sa srpskom kulturom i sa srpskim kolegama. Možda je današnje jutro osvanulo kišovito i tmurno, ali njima to ni najmanje ne smeta da se posvete aktivnostima zbog kojih su došli u našu prestonicu. Međunarodna studentska nedelja u Beogradu i odvija se 8 dana ovde u Beogradu. Preko 300 studenta širom sveta dolazi ovde kod nas u našu prestonicu i imaju priliku da se druže, da šire svoje vidike, jednostavno da upoznaju nove kulture i da provedu fenomenalnih 8 dana baš ovde kod nas. Mnogima od njih ovo nije prvi susret sa Srbijom i Beogradom, u koji se, kako kažu, uvek rado vraćaju. Ovo je drugi put da sam ovde. Bila sam ovde pre 2 godine. Jako volim Beograd, zato sam odlučila da dođem ponovo. Ja sam iz Belgije, imam 24 godine i došao sam ovamo da bih upoznao mnoge ljude iz celog sveta. Ovo je takođe bila i sjajna prilika da dođem ponovo u Beograd. Bio sam ovde pre 4 godine i zaista sam želeo da se vratim. Sada sam ovde i jako sam srećan što sam tu. Studentska nedelja traje do ponedeljka. U narednih 7 dana imaće prilike da nauče nešto novo, steknu nova iskustva, a svakome od njih najbitnija je jedna stvar. Ljudi čine festival, ljudi čine Beograd, ljudi čine Srbiju. Tako da su ljudi najbitniji, druženje i mladi ljudi. I u Pakistanu i u Srbiji ljudi su veoma otvoreni i druželjubivi. Želim da upoznajem i da se družim i da istražim te sličnosti. Želimo im lep provod i da se svi vrate ponovo. Pun studio lepih devojaka, već smo se raspričale. Dakle, juče, 16. jula, održana je ceremonija otvaranja 12. Međunarodne studentske nedelje u Beogradu, najvećeg okupljanja studenta iz svih delova sveta u jugoistočnoj Evropi. Ceremonija je održana u Skupštini grada Beograda. Događaj je svečano otvorio profesor dr. Zoran Radojičić, gradonačelnik Beograda. I ovogodišnji festival nosi naziv Preuzmi inicijativu i ugostiće oko 300 mladih ljudi, uključujući strane i domaće učesnike. Mi smo naravno takođe ugostili učesnike i sada ću da krenem redom da predstavljam ove divne dame koje vidite. Ukupno ih je 5. Hajde ovako da krenemo. Vejna Wang, je li tako? Dobrodošla. Lola Maričić koja je inače iz organizacionog tima. Barbora Hladikova, Češka republika. Dobar dan i tebi. Kristina Melchiori, očigledno iz Italije. I Tara Pešić, vrlo očigledno iz Srbije. Devojke, dobrodošle. Drago mi je da ste tu. Hajde samo odmah da nam kažete šta se to ovih dana lepo dešava u Beogradu. Lola, hoćeš ti? Dakle, juče je održana ceremonija otvaranja i susret različitosti, susret različitih mentaliteta i susret divnih, talentovanih mladih ljudi. Tako ja to vidim. Tako sam sve rekla. Sve sam odgovorila. Šalim se, hajde na malo detaljnije reci o čemu je se reći. Svakako ću se složiti. Jeste susret različitosti. Juče je zvanično otvorena, odnosno ceremonija svečanog otvaranja održala se Međunarodne studentske nedelje u Beogradu, u Skupštini grada Beograda, gde je prisustvovalo 150 učesnika iz svih zemalja sveta. Kada kažem svih, mislim na zemlje Afrike, Alžir, obalu Slonovače, na zemlju Severne Amerike, odnosno Severnu Ameriku, zemlje Južne Amerike. Dakle, iz svih krajeva sveta. Da. Kina, Afganistan. Šta kažu ovi iz obale Slonovače što su došli kod nas? To me baš zanima. Pa jako im je zanimljivo. Koliko su putovali? Mnogo. Su putovali, da. Ali opet ništa ih nije sprečilo da dođe u Beograd i da Beograd pretvore centrom dešavanja, centrom kultura ovih narednih 7 dana. E pa lepo. Hajde da malo pitam Vejnu. Ovako, ti si učesnik radionice Ready, Set, Work. Tako je. I odmah da razjasnimo.
Poreklo ti je kakvo, a živiš u Beogradu? Živim u Beogradu, otac Ajde. mi je iz Kine, majka je isto iz Beograda i ja sam ovde rođena. Pa eto, došla sam na ISFIP zato što mislila sam da je savršena prilika da se upoznaju ljudi iz svih kultura i mislim da je baš zanimljivo videti kako ljudi razmišljaju, mislim. I sad ja sam izabrala radionicu Ready Set Work zajedno sa Kristinom. I sada to se radi o... A studiraš ovde u Beogradu? Da. Reci mi samo šta studiraš. Studiram medicinu. Medicinu. Da. Je li ova radionica ima ikakve veze sa medicinom? Pa, konkretno sa medicinom možda ne, ali mislim ima veze sa svetom biznisa, što mislim da svi treba da znaju bar neke osnove. Misliš da je to budućnost? Da, to je budućnost i evo to ja sam htjela tako da naučim nešto. Fino. Barbara, ti također živiš u Beogradu? Pa ne živim u Beogradu, samo sam došla ovde samo na 2 nedelje dana. Dobro, kako tako lepo govoriš srpski? Pa ne. Nemoj mi reći da si naučila sada za ove 2 nedelje. Pa ne, nije tako. Pa naravno. Pa ali sam učila srpski jezik još pre nego što sam došla u Srbiju. Ovo mi je drugi put u Beogradu. I prošlog semestra sam tu bila kao strani student na razmeni i studirala sam ovde na Filološkom fakultetu. Studirala sam engleski jezik, književnost i kulturu. Lepo. I ti učestvuješ na kojoj radionici? Na radionici Break the Silence, prolomite tišinu. Dobro. A šta se dešava na toj radionici? Zašto? Ti si to sama odabrala, neko ti je preporučio? Pa ovu radionicu sam izabrala sama zato što se bavi temom maltretiranja. I ja sam bila maltretirana kada sam išla na osnovnu školu. Govoriš od strane svojih vršnjaka? Da. Vršnjačko nasilje. Vrlo aktualna tema. I hajde, mogu i Lolu da pitam kao organizatora svega ovoga. Vrlo je zanimljiva sada ova tema i zato hoću da ti postavim pitanje kada završimo tu radionicu, odnosno sa kakvim znanjem ili da li možemo da izađemo sa nekim rastom samopouzdanja, sa svešću da to svakome može da se desi, sa svešću da je mnogo vršnjaka, mnogo je u stvari mladih ljudi koji jesu žrtve vršnjačkog nasilja. Da li Kristina, ajde, ipak, kako prolazi, ne Kristina, nego, pardon, Barbara, kako prolazi radionica? Šta si do sada naučila? Šta je ono što ti je najvažnije? Pa najvažnije mi je ona stvar da je nasilje nešto o čemu se mnogo priča, ali pa šta da se u stvari radi. Tako da je ovo za mene jedinstvena prilika kako saznati više o ovoj temi i kako naučiti šta možemo da radimo o ovoj temi. Sada prelazim na Kristinu. Ti isto kao Vejna si učesnik radionice Ready Set Work. Tako je. Sada mi reci, ti si očigledno poreklom iz Italije, je li tako? Da. A živiš u Beogradu? Ne, ja živim u Italiji. Ni ti ne živiš, odlično. Sve sam pomešala. Mnogo vas je. Da, ja živim u Italiji, u Trstu. I učim strane jezike na fakultetu. Između ostalog srpski, vidim. Da, studiram na fakultetu za tumačenje i prevođenje i učim francuski, engleski i srpski. I onda tu sam tako da mogu vježbati srpski i također upoznati ljudi iz cijelog svijeta. Lola i Tara, jeste li vas dve apsolutno zadivljene brojem mladih ljudi koji uče srpski, koji su zainteresovani da dođu ovde kod nas, da nas upoznaju, da se druže sa svojim vršnjacima? Potpuno. Zato što učiti srpski... Jeste vas 4 inače družite? Pa da, kad smo se upoznali, mislim, nema mnogo, ali već smo krenule da se družimo. Da izlazite po Beogradu. Da. Dobro. Ali svakako, pogotovo srpski je za strance, nekako nije baš mnogo popularan jezik i kad čujete tako da neko uči srpski, prosto onako su otvoreni za pitanja, za druženje i mi isto, prosto da im prikažemo bolji jezik, našu kulturu, tako da, mislim, fenomenalno, svaka vama čast, sa otvorena vrata, što se toga tiče. Apsolutno. Hoćete biti sada iskrene i reći mi šta vam se najviše dopada u Beogradu? Evo, koje god hoće, Barbara, Kristina. Ajde. Koji je onako prvi utisak? Da. Evo, Kristina, možeš ti.
Meni je super. Jako je lijep grad i radionica, već smo počeli, ali radionica je jako zanimljiva za mene. I ljudi su jako simpatični. Onda, da, meni je dobra prilika da budeš tu. Da. Da se družiš, da po nešto naučiš. Da, tako je. I da upoznaš drugačiji mentalitet, što Tara mi svakako jesmo. Kako će biti tvoje učešće ovde kod nas, odnosno na ovoj nedelji studenta? Da, pa što se mene tiče... Isto radionice. Ti si tu svoj na svom. Da, vrlo interesantno zato što sam, ja studiram inače u Francuskoj u Lyonu, psihologiju. A sad prijavila sam se kao učesnik, a u isto vreme sam i domaćin ovde u svom gradu, tako da mi je fenomenalno što sam deo njih, deo stranaca koji su došli, a s druge strane mogu da im pokažem svoj grad u najboljem svetlu. Tako da je vrlo simpatično da imam duplu ulogu. Ali što se tiče moje radionice, ja sam It's Our Business. Uglavnom o biznisu i o socijalnom preduzetništvu. Potpuno sam zadovoljna. Tek smo počeli, ali u svakom slučaju poenta je da s jedne strane nam daju neki kao teorijski deo, s druge strane praktičan rad i poenta je da kroz neko naše kritičko razmišljanje i tako neku kreativnost istaknemo neku nezavisnost u tom stavu biznisa i svega toga. Lepo. Puno mladih, ambicioznih ljudi ovde kod nas je došlo u Beograd. Do kada traje? Do 23. jula. 23. Imate još dosta da uživate, dosta da radite, da se družite. A znam šta sigurno veoma volite, to je srpska kuhinja. Je li tako? Tu nikome ne može. Tome niko ne može da odoli. Mnogo vam hvala, devojke. Ja ću samo da se sada malo preselim, a vi slobodno ostanite i znam da miris osetite. Ja idem do moje koleginice.